Mladen Suvajac već 3 decenije ima privatnu firmu koja je hranila više od 10 porodica. Klijent je banke 15 godina. Kaže, 10 kredita je digao i vratio uredno sve do 2011. godine. Kada je krenuo problem, imao sam 3 kredita, jedan kredit mi nije skidan. Oni su imali trajni nalog za skidanje kredita. Znači, ja nemam nikakve veze. Moje je bilo bitno da obezbedim pare na računu i da oni skidaju kredit. To sam primetio posle 3 meseca da mi ne skidaju kredit. Otišao sam u banku, rekao im da mi se ne skida kredit i rekli su mi šta se skiraš, rešit ćemo to. Svu dokumentaciju je uručio sudskom veštaku koji je ustanovio da je Mladen Suvajac oštećen za preko 3 miliona dinara. Žalio se i Narodnoj banci Srbije. Pronađena je greška u sistemu banke. U banci je zakazao na mom kreditu i nije skidao kredit. Znači, njihova greška, njihov sistem je zakazao. A ja nisam mogao sam da uplaćujem kredit, pošto sam se pojavio, posle 2-3 rate sam se pojavio i taj šef poslovnici mi je rekao, ne možeš da uplaćuješ sam kredit, rešit ćemo to. Rešit ćemo to, ne sakiraj se, šta te briga, dobio si grace period. I tako su me vukli skoro godinu dana. Da bi mi naplatili, za tih godinu dana, da bi mi naplatili neku kamatu od 800.000 dinara. Za to što ja nisam, ispao sam ja krivac što ja nisam vraćao kredit. Ja sam se obratio, odmah Gordani, Bumbić, sudskom veštaku. Žena je igrom slučaja došla kod mene u prodavnicu i kupila i bila je oduševljena sa našim ponašanjem u prodavnici i rekla, ako vam bude bilo šta trebalo, javite mi se. Ja kažem, Gordana, došli ste kod ste znali kad treba da dođete. I ja joj objasnim situaciju i ona kaže, Mladene, nije problem nikakav, donesi papire i napravit ću ti za koliko si oštećen. Znači, to je sudski veštak koji radi veštačenje za sve firme. Prošle godine u februaru trebalo je da počne suđenje, a na prvom ročištu sudija je doneo presudu da je on kriv. Na ovu presudu žalio se Višem sudu u Beogradu i već 18 meseci čeka odgovor. Ja sam bio jedan od 3 najjača klijenta u toj banci. Jedan od 3 najjača klijenta, a uništili su me. Uništili su mi proizvodnju što najgore. Moju proizvodnju su uništili oni. Moram nekako da se izborim, pa na bilo koji način moram da se izborim i da pokrenem nešto. Možda će se javiti neki normalan advokat i pravi advokat da mi pomogne, jer ja protiv giganta ne mogu sam. Jednostavno ne mogu. Ovim povodom kontaktirali smo direkciju Credit Agricole banke koji su nam poslali saopštenje u kome navode da najvažnije je da incident rešen bez ugrožavanja bezbednosti kako sugrađana, tako i zaposlenih banke. Obzirom da je istraga u toku, banka neće objavljivati bilo kakve informacije u vezi sa pomenutim događajem.